Beogradska policija je u saradnji sa kolegama iz granične policije i Kikinde zaplenila preko 13 kg opojne droge marihuana i tom prilikom uhapsila 33-godišnjeg MZ iz Beograda zbog postojanja sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u 8 časova i 40 minuta na graničnom prelazu Horgoš na izlazu iz zemlje u kombi vozilu kod MZ, koji je bio jedan od putnika, pronašla 13 paketa sa 13 kg i 231 gramom marihuane. Droga je bila sakrivena u njegov lični prtljag i spakovana u više kesa, a namenjena je tržištu zemalja Evropske unije. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti sproveden višem javnom tužilaštvu u Subotici.